Ajde, damo se. A ja sam mislio da ono što sam donio, to što ti nije bilo dosta, pa sam još malo pripremio tu što ti sve nekve. A jel idete vi u Srbiju? Da! Opa, krasno. Krasno. Čeko, dajte jaja meni. Čeko, dajte mi jaja. Ne dam ja svoja jaja, to ću ja djeci dati. Ne može. Dobro, Zeko, ajde onda. Ne može. Sjedi si, Zeko. Malo sam se umorio, čitavno sam skako. A vi je sam. Sao sam se umorio. Jeste čekali izgledo. Da. Hoćemo vepli ovi mali, nek dođu, može? Ajde. Ovi najmanji, jel može? Da. Ali pazite, morate čuvati pisanice, ja ću na godinu pogledati, jer ste ih sačuvali ili ste polupali. Ajmo. Ako ćete lupati, ja... Pa ja ne mogu više to bojati svake godine, pa više mi dojadilo, pa morate to malo čuvati. Ajde, ajde, izvoli. Molim? Izvoli. O, poker. Hvala. Ajmo dalje. Ja, jedne pokane. I za tebe jedno jaje. Ja. Ti muško mi zoveš? Kako se zoveš? Pa vi ne jedete, ne jedete. Jede, evo ovo, evo ovo.